Čega se prvo setiš kada čuješ reč stres? Možda pomisliš na konkretnu situaciju u kojoj si doživao stres, poput konflikta sa kolegom ili kratak rok, završiš neki važan zadatak. Možda si se setio i onog osjećaja unutrašnje napetosti i teškoće da se smiriš i fokusiraš. Ili ti pak na pamet pada onaj osjećaj koji ostaje nakon proživljene stresne situacije. Onaj osjećaj glavobolje, opet neke napetosti i sa druge strane teškoće možda da zaspiš. Sve su ovo različiti aspekti stresne situacije i našeg stresnog odgovora. I da bismo mi uspešno prevladavali i upravljali našim stresnim odgovorom, važno je da napravimo tri ključna koraka. Korak broj 1. Analiziraj situaciju koja kod tebe izaziva stres. Prvo pitanje koje sebi treba da postaviš je da li uopšte imam uticaj na ovu situaciju. Ako je odgovor da, odlično. Napravi strategiju, pripremi način na koji ćeš da utičeš na situaciju, a pripremi i sebe da istrajavaš. Možeš da daš predlog za izmenu neke problematične procedure ili možeš da uđeš u pregovore kako da produžiš rok za predaju nekog obimnog zadatka. A šta ako nemaš uticaja na stresnu situaciju? Šta ukoliko je odgovor ne? Koliko ti je radni dan isprekidan različitim čestim nepredvidivim prekidanjima? Ili ukoliko u timu bliskih saradnika imaš osobu sa kojom ti je jako teško da sarađuješ? Tada je vreme za korak broj 2. Redefinisanje načina na koji razmišljaš i posmatraš stvari u toj situaciji. Ukoliko imaš zahtev da bi sva ta prekidanja jednostavno morala da prestanu da bi bio efikasan, ili imaš zahtev da bi kolega jednostavno morao već jednom da se opameti da biste uspešno sarađivali. Dokle god budeš razmišljao na takav način, zapravo ćeš doživljavati još više stresa. Zato što naši zahtevi najčešće nisu u skladu sa onim što je realnost. Realnost kaže da mi najčešće možemo da nađemo način da sarađujemo sa ljudima iako nam se ne dopadaju, kao i da ukoliko uvažimo prekidanja kao deo našeg radnog dana, možemo efikasnije da nađemo način da budemo produktivni u pauzama između tih prekida. Dakle, cilj nam je da razmišljamo realno o našim životnim okolnostima i da shvatimo da mi upravljamo našim mislima i osjećanjima. Pogledaj ponovo naš video u kojem govorimo o tome. I da ne zaboravimo, korak broj 3. Šta ćemo sa negativnim posljedicama i efektima koje stresna situacija ostavi na nas? Tu je najvažnije ono, možda najmanje očigledno, zdrave životne navike. Jer nije sve jedno ukoliko nas stresna situacija zatekne u dobroj formi ili onda kad baš nismo najbolji. Zato ubaci malo zdravih obroka, malo fizičke aktivnosti u tvoj dnevni raspored i planiraj tvoje slobodno vreme tako da u njemu zapravo vidiš ljude koje voliš i koje ti znače i sa druge strane radiš aktivnosti koje te zaista ispunjavaju. To će obnoviti tvoje resurse i učiniti te spremnijim da se efikasnije boriš sa sljedećom stresnom situacijom koja će sigurno doći. I ne zaboravi, kada sljedeći put budeš pod stresom, tri koraka treba da napraviš. Analiza konkretne situacije, analiza tvog načina doživljavanja i razmišljanja u toj situaciji i šta možeš da uradiš za sebe da smanjiš negativne efekte stresa. Ključ za ova tri koraka je u tvojoj glavi.